Ako si ružan, nema potrebe te roastujem. Jeste ljudi. Veliki pozdrav svima ljudima, došli u moj novi video, ljudi moji, danas. Kao što vidite, radimo roast me. Uglavnom, tražio sam na Face-u da me roastujete i došlo je baš mnogo roastova, preko 200 sigurno. Uglavnom, ne znam nijak koliko sam izabrao nekih, ne znam nijak koliko. Ali ću malo da pokušam da ih objasnim i da malo popričamo o njima. Uglavnom, prego što počnemo, obavezno ostavite like na ovom videu da probamo 2500 lajkova, zašto da ne? Tako da eto, uglavnom ako vam se sviđa ovakva vrsta videa, obavezno mi napišite dole u komentarima zašto mogu da radim ovo mnogo češće. I kao što vidite, u mojoj divnoj prirodi sam i baš mi se sviđa ova priroda i tako je fancy za snimanje i to te. Uglavnom, bilo je dosta roastova koji bukvalno nemaju smisla, ali ja sam izbrao neke koji su onako okej, tako da... Tako da eto, možemo da krenemo. Da te vidi strašilo, nazvalo bi te kolegom uzvičnik. Smešan si za duca 9. Znači, da me vidi strašilo, nazvalo bi me kolegom. Toliko si ružan da ti Facebook slika učitava 5 sati. Ne, mogu da se klanjam da to nije zbog ružnoće, to mi je zbog interneta, onako internet mi je stvarno shit, tako da... Da, sad mora da prolaži kad ja snijam, ja da. Toliko si ružan, nema potrebe te roastujem. Bitan si ko Šabanu Šaoliću Češalj. Jel Šaban ćelav? Ako je ćelav, onda se stvarno ovo... Stvarno se osjećam... Ne, stvarno... Toliko si ružan da magični video postane mrtvi video kad te vidi. Kosti je toliko velika da ti nestaju kadar. Toliko si ružan da je to uzrok zbog čega Super Sonic trči. Znači, onako na foru beži od mene, jel da? Beži od mene, jel tako? Fin si. Bake, bake, bake. Bake, bake, kake. Kanal ti propada toliko da je Social Blade smislio posebno najgori rang za tebe. Roast. Čakaj. Social Blade? Da vidim ja koji sam ja to rank. Vidite, ja sam B. Ja sam B. Ha ha, ja sam B. Vidite, ovo možda vam je malo obrnuto, ali... Baš me briga, ja sam B. Ok. Uglavnom ljudi, to je bilo to ovog klipa. Ako ste uživali, obzirno ostavite like. Kao što smo rekli, hajde probamo 2500 lajkova. Tako da eto, hvala svima koji ste gledali ovaj video i peace!